Radujemo se snegu kod smo iz Australije. Video ga nisam godine dana. Mislim sneg. Pa i ja sam ga suželeo. Mislim Srđana. Ajde. Evo mene, još jednom gore na vrhu, verovatno će sledeći snimak da bude kako ja ležim dole i pričam, pošto ima jedna zajebana padina gde je led. Ali aj, nadamo se da neće biti. Jesam rekao da ću pasti. Evo. Evo, a tamo sam mislio da sam prešao. Evo, gledaj. Prešao me 50 metara i ne može stati, jako je led je, ne može se zakoći. A moram ići po štapove sad. Evo, štapove. Ujebati. Epo sam ja za dan završio. Ovdje će se spustiti još dva puta. O, pardon, njih dvoje još jedan da se spuste. Preobuo sam se ovu od cipele i odo gore. Da i snimam. Može misliti. Boni skije kude ja. Bože, ne skije kude. Haha, bolje. Još kad sam ikad skio. Prvi put prošle godine. I sad. Jako je bitno kada ste sami u prirodi da izdržite, ne smete da jedete sneg, trebate ga staviti u čutoricu kako bi se on topio, ali posle 4 sata provedenih rekao bih da vidim ljude, da evo ih, našao sam spas, gledajte, ovo je duboki sneg u novim epizodama Allman Grills, evo. Evo, našao sam ih. Iza naše kuće, koju ćemo sad da odradimo. Ne, niko ne kažete da sam ja. Niko neće prepoznati. Evo, ako ne znate, ja sam ninja. Niko ne sme da zna ko sam. Ej, ja sam Arčutitelj.